Na severu naše zemlje, u Kanjiži, porodica Takač već pune 4 decenije svakog dana ima istu rutinu, brigu o svom stadu ovaca. Deda našeg protagoniste i domaćina, gospodina Jožefa, pre skoro pola veka rešio je da uplovi u Ovčarske vode. Sa 10 ovaca u svakodnevnim dnevnim obavezama pratio ga je unuk, koji je kada je dovoljno stasao i sam doneo odluku da ne digne ruke od porodične farme. Sa ženom smo dobili za poklon, kad smo se venčali, dobili smo jedno jagnje u poklon. Pa smo ostavili, pa i kupili još i tako polako godinama i eto, došli smo do sada kako sad stoji. A današnje stado porodice Takač broju oko 400 ovaca. Međutim, kako se priča zahuktavala, okolnosti su se menjale, te su ovčari sa severa bili prinuđeni da promene decenijsku praksu. Mi smo imali pre one mađarski merime. Ali kako su sad ove naše subvencije zbog subvencije, prešli smo na Wiltembergove, jer na one mađarske merime nema, ne daju subvencije. Prema rečima gospodina Jožefa, izbor koji su načinili bio je pravi, jer se Wiltemberg rasa pokazala ne samo kao izuzetno otporna, prilagodljiva i zdrava, već i kao mlečna, što je za njihovu poslovnu priču bilo od izuzetnog značaja. I dok većina njihovih kolega ni ne pomišlja da se upusti u mužu, Takačevi imaju jasnu računicu vodilju. Sad smo prodavali jagance za 250 dinara. Jedno jagnje od 30 kila, to koliko 7.500. Šta je to za godin dan ako jedno ovce dajete jedno jagnje? To nije ništa. Ali ovako još 2 jagnje izmuzimo od ovaca. Iako je muža omogućila da se konstantno nešto sliva u kućnu kasu i praksa je koju ova kanjiška porodica ne bi ni za šta promenila, priznaju da ima izazova. To je jako velik posao. To muziti nije da danas pomuzim pa tek za nedelju dana. To moraš i ujutro i uveče i to svaki dan. Jedno 4 meseca muziš, onda mora da se odmori ovca. A mi tako smo tempirali, znaš da uvijek imamo šta da muzimo, znate. Ovo, na primjer, ako daje prosečno 0,5 litra mlijeko, to je jako dobro. Krava i koza to puno više daje. Ovdje treba, vidiš, za 10 litara moraš 20 komada to pomuziti. A mi to sad, to nije tu 60 komada, to nije ništa, nego na proljeće kad prodamo jagance, mi oko 300 komada muzimo. To treba znati i voleti. Ako ne voliš, nemoj ni početi to raditi. Da je naš domaćin apsolutno u pravu, uverili smo se na svojoj koži. I pored jasnih uputstava i velike želje, rezultati su izostali. Ni kap nismo pomuzli. Na svu sreću, nisu svi kao mi. Sin ovog kanjiškog ovčara, također i Jožef, naoružan znanjem postao je desna ruka na imanju. Počinjemo na muzenje ujutro u 6 sati i kad izmuzimo, posle idemo na drugi stvar. Baš sad beramo kukuruz i svaki dan ima nešto, ali moramo da raditi. Uveče opet muzimo i idemo kući. A kada momci obave svoj deo dnevnih zadataka, na scenu stupaju vredne dame iz domaćinstva. Ja i baka radimo ovčije kiselo mleko. Jako puno pravimo stvarno, ima kad svaki dan pravimo, imalo oko 120 litra mleko pravimo uvek i nema dosta. Uvek je to je nama loš da nema dosta mleko, da pravimo ovčije kiselo mleko. Mogla bi da pravimo non stop, da uvek da bude jako puno. Sve ode ovde u Kanjižu u pijacu, u Paliću pijacu i u Suboticu na 2 pijaca nosimo ovčije kiselo mleko. S obzirom da je potražnja za ovčijim proizvodima ogromna, prostora za dalje razvoj ima. I u narednim godinama članovi ovog kanjiškog domaćinstva odlučit će da li će povećati stado i proizvodnju. Ali ono što je sigurno je da su dokazali da se od prerade može dobro živeti i da se sa timskim radom postižu zavidni rezultati. Nadamo se da će ova priča motivisati i druge da slede njihov primer.